E, Đule, ovde sam dobio i pojačanje i Vonja ovde pored mene koja odmah posle nas ima emisiju. Mi smo te inače pozvali, samo da još jednom podsjetimo gledaoce na te koncerte. Ja sam i rekao u najavi početno i danas, ja nisam ni sumnjao. Prvo da ti kažem, ja mislim da jedno pet možeš da prodaš u ovom trenutku. Rekao si mi da je tri već nepristojno i da može da se desi ako to nekako neko organizuje pa da ode u humanitarne svrhe. A što se mene i Von tiče, mi smo ovu pesmu u razno raznim situacijama, ja za sebe, znam, sećam se i tebi, smo neki pevali onoliko. Zdravo, dobrodošao. Zdravo, Đukiću. Ćao, pozdrav tebi, pozdrav Alessandri, bravo za band, kolege, svaka čast. Hvala na dobrom tempu i hvala na dobroj energiji. Možemo se da se sretnemo sa publikom 12. marta, probu sa pripremu oku i ono kreiramo i svetlo i zvuk i set list i sve nekako onako dosta, imamo još jedno 10 dana do koncerta i sve je ležerno, sve je opušteno i nadam se dobro i uzavrelo atmosferi sa publikom. Da, gde si krenuo? Samo te pitam, gde si krenuo danas po ovako sunčanom danu? Ti osunčan. Nemam pojma. E, samo da ti kažem da je ovdje Ivon, nije... Aha. Ivon je, nije Aleksandra. Idemo na pro... A nije Aleksandra, pa ne vidim te Ivon, gde si? Pa evo me. Gde ti ona bujna kosa? Da. A i taj tandem postoji, nisam znao. Bravo Ivon, izvini, sa leđa vas vidim, ne vidim vas ovo frontalno, tako da... Izvini što te nisam poznao po bujnoj kosi. Gledaj, Đule, da ti kažem nešto. Reci nam samo kada su koncerti. Kažu da još malo ima karata za drugi, je li tako? A 10 dana još do koncerta. Da. Da, 11. i 12. mart, a nakon toga slede i objave koncerta po drugim gradovima u zemlji i regionu. Verujem da će susret biti kao i uvek sa beogradskom publikom uzbudljiv, emotivan i prepun dobrih iskrica. Dođite i vi, čekamo i vas. Ne, dolazim, a svesan si toga da ćete zvati posle koncerta i Ivon, i mi ćemo da te zovemo, i dobro, naći ćemo meru u tome, volimo te puno, ti to znaš. Izađite iz studija, napolje je fantastičan dan, sunce se vratilo u naš grad, samim tim. I optimizam, i nada, i verujemo da će ovo sve što stoji za nas u protekle 2 godine što se dešavalo, da će da bude samo kao ružan san i da ćemo se vratiti čim pre normalno životu. Ti znaš da te mi volimo. Veliki poljubac. Volim vas, svako dobro. Ćao ljudi, pozdrav. I mi tebe, ćao Đukiću, ćao. Svako dobro. Ćao.